simbol Ivanjice svakako je satelitska antena, ali od skoro dobila je i brod. Doduše ne svemirski, nego rečni, iako nema ni jednog metra plovne reke. A Ivanjička mornarica nastala je pored reke Moravice, u kojoj ni povruša ne sme da pliva punom brzinom. Svoj životni san Dragan je ostvario svojim rukama i svojim umećem. Video sam par čamaca, video sam na Savi i Dunavu koji mi se nisu svideli. Iz svoje glave sam rešio da napravim po mome, bez projekta, doduše ja jesam u toj sličnoj struci, jedan malo veći. Na 30 metara dugoj palubi smešteno je skoro čitavo domaćinstvo. Majstori u šali kažu, fali samo baštica. Pa znate šta, treba kupatilo, treba dnevna soba, treba spavaća soba, treba kuhinja, treba terasa za sunčanje, a manje nije moglo. Ali morali smo da zavirimo unutra i uverimo se u udobnost lađe. Klima je više zbog grejanja zimi, jer ovo je tako izolovano da kad je 40 stepeni na polju, ovdje će biti hladno. Kupatilo, topla voda, voda pod pritiskom 10 bari preko hidrofora. Ovo je spavaća soba, ima 4 ležaja za odmor. Dok lađa pluta, neko može i da spava, pogotovo ako je prepio. Ali mislilo se i na dobar zalogaj. U zadnjem delu broda smeštena je kompletna kuhinja. Komplet sa visećim delom, komplet sve kao da je u stanu. A ovo je poseban deo za uživanje. Ovdje ćemo da roštiljamo ono što upecamo. A ako bude slab ulov, uvek će imati rezerve iz Ivanjice u frižderu. Mesecima su se ovde na obali Moravice Draganovi prijatelji okupljali i na mobu pomagali gradnju broda. Završni radovi su tu, evo već smo na farbanju, znači gotovo je završeno, pripremamo ga za ispraćaj, da ga u jezero potopimo, da vidimo da ga stavimo za vožnju. Za... Ono o čemu je Dragan maštao celog života, ostvario je svojim rukama i tako postao prvi Ivanjički brodovlasnik. Ovo je moj životni san. Ivanjica nema mogućnosti da se postavi brod bilo gde. Ali ima brod, ovde je pola Ivanjice dolazilo da vide brod. Svakodnevno stotinjak ljudi ovde dođe da vidi. Ali koga je do sada video, video je, jer će se već narednog jutra sa prvim pevcima oprostiti od rodne Ivanjice i preko planina krenuti u svoje prirodno boravište, a to je Kokin brod. Čudan teret ranom zorom prošao je kroz Bukovik prilike i nastavio prema Katićima i Močiocima. Ispod planine Mučanj, praćeni za prepašćenim pogledima seljana. Evo Bože sačuvaj, ovo nisam do sad vidjela. Prođe neko čudo, da li kuća, da li brod, do sad nisam vidio, ode dole prema Kokinom brodu. Polako, ali sigurno lađa je savlađivala planinske uspone i strme potoke, sve dok se iznad Jasenova nije ukazalo plavetnilo jezera. A ovdje će uskoro završiti svoj zemaljski put. Ostatak će provesti plutajući predivnim kanjonima reke Uvac. Porinuće 30 metara duge i nekoliko tona teške lađe nije išlo nimalo lako. Trebalo je puno veštine i snalažljivosti.
samo jedna budala treba ti jaka ja, niko više. Tebe, Đude. Velike tuda da gađaš. Sad će kučka duđe da vidi dok ima kamenja ovih velikih. Da se spuste sad rakanjice, se zakače daske. Pa ja, mora pogodi puta, ne vidi. Jel malo oseglo jezero, viš ti da je do 3 metra oseglo voda. I došao je ključni trenutak. Priučeni mornari hvataju samopouzdanje uz pomoć šljivovice za poslednji napor. A onda je krenulo. Ali nije išlo baš sve glatko. Moralo se pedalj po pedalj. Sve dok se konačno brodić nije oslobodio okova i dokopao vode. Ovo je fenomenalno, ovo samo može napraviti seljak sa lutke reke iz Ivanjice. Ovo je primjer za Savu i za Dunav. Dakle, ovdje će u buduće biti marina za Ivanjičku flotu, kojoj može biti nedostaje tanker za Strugotinu ili eventualno podmornica za Jelove trupce.